Gospodin Aleksić, po onome kako se radovali futboleri Ozrena na kraju utakmice, sve to govori samo za sebe. Dakle, Radnički danas, i pored toga što je bio bolji tim, Radnički danas, i pored toga što je imao tu prečku, Radnički danas, i pored toga što nije sviran penal za naš tim, ostao je bez dva, ja bih rekao, bez dva boda koje je zaslužio. Jeste zaslužio, međutim, ja bih možda priču okrenuo na drugu stranu, na stranu, ne na drugu stranu, nego na onaj drugi aspekt jedan, a to je da nastavljamo niz bez poraza, što u nekom momentu može da bude odlučujuće. Bod na strani je bod na strani. Mi smo iz ova dva uzastopna gostovanja u početku bili spremni da potpišemo unapred 4 boda, bili bismo prezadovoljni, i ja ću sa te strane posmatrati ovo kao dobar nastavak niza bez poraza, a naravno pokušat ćemo, ostaju nam posle i 2 gostovanja koje će biti možda pod drugačijim okolnostima, pod drugačijom tenzijom, da možda na doknadimo i 2 boda koje u tim utakmicama, eto, unapred i ne računamo. Kažem, važno je da nastavljamo taj niz bez poraza. Slažem se sa vama da smo potpuno zaslužili u svim aspektima igre, da smo potpuno zaslužili pobedu, i da nam je ona možda izmakla, eto, tom jednom prečkom kada smo mogli da krunišemo sav onaj napor, svo ono zalaganje, ali opet, vratio bih sve na onu priču, 2 vezana gostovanja, 4 boda, nešto što mnoge ekipe mogu samo da sanjaju. Levi bek igrao rukom na golini. Upravo tako, posle te prečke nastavak akcije, meni se odavde bar čini, ja sam na udaljenijoj klupi, da je to tako bilo. Međutim, bez obzira kako bilo, i ako jeste to bilo tako, to bih ipak nekako okarakterisao kao grešku, a ni slučajno ne kao nameru, jer je suđenje stvarno bilo izuzetno, bilo je na nivou predstave koju su ovde gledaoci mogli da vide.